Reten 1, dobroveče, pad helikoptera Vojske Srbije i tragedija u kojoj je poginulo 7 ljudi, sve više klizi ka političkom terenu. Da li su u pitanju legitimni zahtevi za odgovornošću ili se ova velika tragedija zloupotrebljava i postoji li, kako tvrdi premijer, hajka na ministre u vladi? Postoje li u Srbiji mafijaški klanovi? Da li je parlament Srbije govornica uvreda? Kako vlada vlada? A kako se vlada opozicija? Ovo su samo neka od pitanja za mog gosta večeras, Zorana Živkovića, predsjednika Nove stranke. Gospodine Živkoviću, dobroveče, hvala na tome što delite vaše vreme sa gledalcima televizije N1. Dobroveče. Pad helikoptera i ova velika tragedija u kojoj je poginulo 7 ljudi, velika je tema u ovom trenutku u zemlji. Moje prvo pitanje je kakva je vaša impresija, da li ona klizi na politički teren? Premijer je danas eksplicitno rekao da vidi da se vodi hajka protiv dva ministra u vladi. Šta vi vidite? Hajka na ministre je demokratski običaj u svakoj normalnoj zemlji. Svaka vlada mora da odgovara svaki dan za ono što radi. Neki to zovu hajkom, neki to zovu odgovornošću. Ja mislim da je to odgovornost. Dva ministra su podigla helikopter. Najbolje. U najboljem stanju. Sa najboljom posadom. I taj helikopter je pao. Zašto? Da li zato što je to najbolji helikopter, što je najbolja posada, ili su dobili zadatak koji je bio neostvariv po tim uslovima, nepotreban, jer je direktor opšte bolnice u Novom Pazaru rekao da sanitet kojim je to dete pošlo prema Kragujevcu, ako sam dobro shvatio, imalo kiselnika da dođe do Subotice. To znači mogli su, ako je bio odron na putu, da se vrate, da preko Kopaonika odu ili u Kragujevac, ili u Niš, gde postoje i adekvatni uslovi sa opremom i adekvatan kadar medicinski da spasi to dete. Očigledno da je tog dana počeo jedan veliki marketinški događaj. Tog jutra je ministar unutrašnjih poslova navodno uhvatio ove otmičare, učestvovao slučajno u hvatanju otmičara bebe, odnosno deteta od 2 godine, a onda su naveče očigledno ministar odbrane i ministar zdravlja rekli čekaj malo mi. Jer transport bolesnika je u nadležnosti MUP-a Srbije. Kad se leti za Beograd, za Klinički centar Srbije, postoji sporazum između MUP-a Srbije i Kliničkog centra Srbije da oni prevoze. Sve je to te večeri gurnuto na stranu i glavna stvar je bila da se neko slika na aerodromu Nikola Tesla, da ne postoje nikakvi uslovi. I kad su normalni meteo uslovi za jedan normalan prijem bolesnika, domaći heliodrom ili aerodrom za taj helikopter, za tu posadu je Batajnica. Naravno da kad su teški uslovi, da idete tamo gde znate u santimetar, do najmanjeg tog detalja. Druga stvar je, na Nikoli Tesli nema mesta za prijem bolesnika. Bolesnici tog tipa se vode na VMA ili u Klinički centar Srbije. Na VMA postoji heliodrom gde se sleće na 0-0 vidljivost. U redu, ali u ovom trenutku nisu poznate okolnosti pod kojima je doneta odluka operativno da se sleti na Surčin. Zašto nije odabrao neko drugo mesto i sad nešto ne vidim mnogo prostora da o tome raspravljamo? Doneta je odluka, od početka se znalo da se leti na Surčin, zato što je tamo i to ne demantuje više, nije Vučić. Ta odluka mogla biti promenjena. Naravno da je mogla, i pitanje je generalno zašto se sve to... Znači, Vučić je rekao da preuzima odgovornost od Lončara i Gašića na sebe. Ja moram da kažem predsjedniku vlade Vučiću da to što on preuzima odgovornost, to ne znači da u tom trenutku prestaje odgovornost, nego da je on odgovoran za to što se desilo. Njega nije bilo na komemoraciji u Domu vazduhoplovstva u Zemunu. Njega nije bilo na sahranama tih heroja. Ja mislim da je to pitanje griže savesti. Dakle, bio je ministar odbrane. Da je dete spašeno, bio bi Vučić prvi pored njega i bio bi mu kum. U red. Ja hoću nešto drugo da spitam. Kada ministar, odnosno premijer, kad kaže rušite mene, Gašića i Lončara ne dam, ja postavljam sa stvar načelno. Da li to znači da je to neka vrsta pritiska na istražne organe da se ministar Gašić, koji je na vrhu komandnog lanca, na neki način izdvoji iz mogućeg spektra odgovornosti? Da li se to može tako gledati, nezavisno od vaših političkih uverenja i vaših, da kažem, političkih ciljeva, gospodine Živković? Naravno da svi imaju političke ciljeve, ali naravno da postoji neka procedura i postoje neki zakoni koji mora se poštiti. Tom izjavom
Vučić je praktično obesmislio rad ove dve komisije koje su najavljene. On je već rekao da su njih dvojica nevini. Na tome, čemu ta komisija? Da nađu tamo da je neko od poginulih heroja kriv za to što je najbolji pilot ili najbolji mehaničar ili najbolji lekar u svojoj bolnici. To ide na jako loš put. Beograd na vodi i katastrofa sa helikopterom su dve metafore Vučićeve vlasti. Tu nema nikakve zakonitosti. Sve se radi protiv zakonita, sve se radi preko kolena. Nikakve odgovornosti, nikakvog morala. Kad se tako nešto desi, ministar odbrane i ministar zdravlja moraju da ponude ostavke. Dobro. Ako su morali ljudi. Hajde ovako da spitam, kad ste već pomenuli ostavke, zašto ministar zdravlja, ajde izostavimo ministra, zašto ministar odbrane nije ponudio ostavku u vreme tragedije na Pasuljarskim livadama, gde su dva oficira mlada stradala, izgubljena su dva života, sedam njih je teško povređeno. Tada su kažnjeni samo neki oficiri u komandnom lancu. Ministar odbrane nije, gospodin Živković, da se podsjetim, to je bilo vreme kad Aleksandar Vučić nije bio premijer. Ne sjećam se, verovatno je... Evo, ja ću da se podsjetim. Svakog detalja, ako treba. To su redovne vojne aktivnosti gde mogu da se dese takve stvari. Ovo je vanredna situacija gde ministar odbrane naređuje upotrebu helikoptera protivno pravilima, protivno uobičajenom načinu transportovanja bolesnika. To nikad ne radi vojska, radi MUP, rekao sam već. Prema tome, tu je ta dodatna odgovornost, tu je politička odgovornost. Sam general Bandić je rekao da je na zahtjev ministra on izdao naređenje. Tim je naravno hteo da zaštiti ministra, to je posao svakog vojnika. Ajte, molim vas ruku na srce, kad su tragedije u pitanju, kad su velike, ne znam, nesreće, poplave, uvek se angažuje vojska, angažovala se i u vreme snežnih nanosa i u vreme Obrenovca. Tada niko nije govorio, vojska nije nadležna za to. Hajde samo da raščistimo. Da raščistimo, naravno, nikad vojska ne vozi bolesnike u normalnim uslovima. Proverite. Znači, ovo nisu poplave, nije se desilo ništa. Pa nije odron normalan uslov, gospodine Živković. Znači, u Srbiji jeste. Ovde se to dešava stalno. Čim padne kiša, to se drugo moglo da se vrati, to je već, postoji objašnjenje za to. Ovde niko ne traži glavu Bandića, generala Bandića, kao što kaže Vučić danas. Ne. Ovde tražimo u političkom smislu Vučićevu glavu. On je preuzeo odgovornost na sebe. On mora da kaže kako je to divljanje u vladi, gde se ministri dogovore, sad ćemo da dignemo helikoptere, sad ćemo da izigravamo majke, sad ćemo da rešimo ovo ili ono. Koja komisija se bavila poplavama? Ko je kriv za 57 mrtvih pre godinu dana? Niko. Znači, niko nije u Srbiji kriv zbog toga što je Obrenovac poplavljen, a mogo je da bude spašen kao što je bio slučaj sa Šapcem, kao što je bilo sa Mitrovicom i sa tim bojeđanskim delom. Ko je kriv za to? Ko je digao u vazduh tu dolmu? Ko je uradio sve one loše stvari? Zašto su Srbija vode spavale tih dana? Koja je krivica malog gradonačelnika Beograda koji je pozvao ljude da ne izlaze iz kuće kad se voda dizela? Reč, niko živ. I to će se desiti i sad. I to je pitanje privatizacije vlade. On kaže, ne dam svoje ministre. Ma vodi ih kući ako ih ne daš. Ali pred zakonom oni moraju da odgovaraju za to. Pa da vidimo. Da li postoji krivica ili ne postoji krivica. Da li postoji nešto što se zove nezavisna komisija. Treba se napravi anketni odbor u Skupštini. Ne da taj na neki delivery unit Vučićev rešava to pitanje. Nego daj da vidimo da rešava neko ko ima bilo kakvu temeljnu osnovu u zakonu i u onome što je jedna ozbiljna država. U red. Ali hajde sad da proširimo malo stvar, da je raširimo i van ove vlade sada ovde. Svaki pokušaj promene zemlje, verujem da ćemo se oko toga složiti, a rekao bih najtraumatičnije iskustvo ima vaša vlada, je li sa ubistvom našeg premijera, premijera Đinđića, pratili su veliki otpori. Gospodin Vučić je danas rekao da ima dokaza da u Srbiji postoji tajkunsko-mafijaški lobi, to još od Zemunskog pa do, kako je rekao, Miškovićevo klana, koji se bori da se ništa u Srbiji ne promeni kako bi mogli da nastave sa pljačkom Srbije. Da izostavimo imena. Ima li po vama istine u ovoj tvrdnji, u tim otporima o kojima premijer govori? Ja sam sklon da verujem tome da postoje.
ti mafijaške lobi, te piramide, te grupe koje rade o glavu ne vlasti, nego državi, narodu, društvu, su postojale, bile su neutralisane u akciji Sablja, a vlasti koje su došle posle su pustile ponovo taj korov da poraste do neviđenih razmera. Ali, ako vam predsednik vlade... Tu govorite, pretpostavljam, i o vladi Demokratske stranke, Vojislava Koštunice... Svi od 2004. do današnjeg dana. Nema sumnje šta govorim. Ako danas, 2015. godine, u Evropi predsednik vlade jedne zemlje, koja slovi za demokratsku, na početku, ali liči na demokratsku zemlju, kaže da u njegovoj zemlji postoje mafija, ima dve opcije, da podnese ostavku odmah, jer je nesposoban da se bori protiv toga, pa se žali novinarima i građanima, ili da kaže ko su vođe te mafije i da ih sutra ujutru vidimo ujutru, pošto on rano ustaje, kad ustanemo i mi svi drugi oko 7:30, da ih već vidimo u zatvoru. A ne da kuka o tome, on kaže, postoji mafija koja radi meni o glavi, njemu, Vučiću, predsedniku vlade, baš ga briga za državu, baš ga briga za... Neka pogleda u svom okruženju, neka pogleda kod svojih saradnika, nek pogleda u delivery unitima, nek pogleda u kabinetu predsednika države, u kabinetima ministara, koliko ima ljudi koji žive zbog nedostatka dokaza, koliko ima ljudi koji su abolirani u poslednjih 10 godina, koliko ima ljudi koji se svuda provlače kroz bele knjige i crne naslove u novinama koji su direktni njegovi saradnici. Pa bilo ih i ranije, gospodine Živković. To uvijek možemo da kažu. Naravno, i Eva je na mami Ladam, ali ne možemo da u prag reku tražimo objašnjenje za ono što se dešava danas. Ja sam otišao 3-4 godine unazad, a ne u prag reku. Ja da vam kažem, evo, nije uvijek bilo. Evo, da uzemo 2003. godine. Ja sam uvijek spreman da govorim o tome do detalja. Koji kriminalni klan je postojao 2003. godine od kraja aprila do kraja godine? Nijedan. Pa, naravno, takva je situacija bila. Znači, nije bilo dilera na ulicama da prodaju drogu u dovoljnim količinama za narkomane, a kamoli nešto drugo. I to je dokaz da može da se reši kriminal. Jel vidite vi tu neku vrstu integracije u medijima koji pokušavaju da sruše ovu vlast? Premijer je danas rekao da ima čak i dokaze o kojima nije hteo javno da govori. Pa što se stidi, neka kaže. Ali da oni plaćaju. Kako? Pa što se stidi, neka kaže koji su to mediji. Pa kad je on skupio hrabrosti da kaže Kosmajac, a to je ovaj Kosmajac koji čovjek danas se šeta slobodno, to što ga je Vučić izvikao, to je isti slučaj sa nekim drugim ljudima koje je on prozvao, pa im se ništa nije desilo. Neka kaže koji su to mediji. Pa koji ih plaća? Mišković? Odmah ga uhapsi. Ma uhapsi Mišković, ako on radi nešto protivzakonito, uhapsi ga odmah. Ali nećeš... Ne mora da znači da je to protivzakonito. Kako nije protivzakonito? Pa mislim... Pa Mišković nije samo sada, ako je uopšte vlasnik bilo kog medija, bio i pre 4-5 godina, gospodin Živković. Kad neko ne plati Bus Plus, onda dobije batine od komunalnih policajaca. Pa kad neko pravi zaveru protiv vlade, a to može se tumači protiv države, pa valjda postoji neki zakon koji bi najbolji student generacije Aleksandar Vučić znao da primeni protiv tog svog protivnika. Dobro, ali ja sad govorim o nečemu drugom, ne govorim o kriminalnim radnjama, govorim o legitimnom posjedovanju medija i nelegitimnim pritiscima na medije. Kažite mi jedan medij koji vam liči na medij koji napada Aleksandra Vučića. Da li vaš medij napada Aleksandra Vučića? Ja mislim ne. Nisam ovdje da odgovaram na vaše pitanje, ali mislim da se mi profesionalno bavimo našim poslom. Mi nismo napadači, ali mi smo novinari. Pitanje je retoričko, ja ću da dam odgovor. Ne. Da li javni servis radi protiv... Naravno da ne. Da li Pink radi protiv Vučića? Naravno da ne. Da li BDSD radi? Ne. Happy? Ne. Ko radi protiv njega? Ko? Vreme? Časopis Vreme i ne znam ko još. Pošto tu je neki kao sukob. Inače, sve druge novine, Vučić ima, ovo samo što ne progovori svaki dan sa onih slika, sve njegove pošalice, dosetke, vikanje, sve se to objavi afirmativno. Hajte ovako da spitam. Ja nemam odgovor na to pitanje, ali mi novinari, poučeni iskustvom iz ranijih vremena, prosto osjećamo neku vrstu odgovornosti i obaveze da takva pitanja postavimo, jer za to postoji vrlo snažno utemeljenje. Da vas podsjetim ko je, recimo, pre 5-6 godina bio vlasnik u vreme vlade Demokratske stranke i predsednikovanja Borisa Tadića, vrlo jakih, da ne kažem, najjačih medija u zemlji. Mislim da se vi toga vrlo usvećate. Pa naravno da znam, pa ja sam bio najglasniji protiv toga. Dakle, pitam, zbog toga mislim da ovo pitanje ima uporište, zbog toga što smo i u prošlosti imali situaciju u kojima su poznati tajkuni bili vlasnici
medija, od presa, novosti, politike i tako dalje i tako dalje. Potpuno se slažem sa vama, ali to je ono protiv čega sam se ja borio sve vreme i ne možete meni da to stavite kao kontraargument. Pa ja sam bio najžešći protivnik vlade i vlasti Borisa Tadića, koji je kum Srpske napredne stranke. Kum u onom pravoslavnom smislu i kum u onom drugom smislu koji se vezuje za Siciliju. Pa on ih je izmislio. Govorite o Borisu Tadiću. Borisu Tadiću. On im je dao mandate u parlamentu. On im je otvorio prostor. Pre toga se pod slikom Nesvetnog Đinđića mirio sa Dačićem. Ne znam kada su se oni posveđali njih dvojica. Ne znam gde su oni bili, na kom sukobu da se oni mire. Ali Demokratska stranka, ta tadašnja, ta Đinđićeva i SPS nisu bili u zavadi, nego SPS hteo da pobije ljude iz Demokratske stranke, pa je neke i uspeo da ubije, uključiv i Zorana Đinđića. I nema tu pomirenja. Mi možemo da idemo dalje. Možemo da kažemo, ok, za Srbiju je dobro da se to ne ponavlja. Kakvo crno pomirenje? Koji su to maniri? Prema tome, nemojte meni da govorite o vremenu pre Aleksandra Vučića. Ja mislim da je to vreme bilo vrlo slično ovome, samo što je ovo prljavije, nepismenije i bizarnije. I bezobzirnije. Inače, masa negativnih stvari može da se zakači i za vlast Tadića. Dobro, ali kad ste se već dohvatili Tadića... Nisam se ja dohvatio. Vi ste me vratili u to. Dobro, ali neće biti baš da je Boris Tadić kriv za sve. Ne, naravno. Za raspad opozicije, za... Pa vi to inače vrlo često kažete. Pa nije kriv za raspad opozicije, ali... Ja stvarno mislim da trošimo vreme da govorimo o Borisu Tadiću. Ali to je čovek koji je podigao Srpsku naprednu stranku, proprao SPS, izašao iz Demokratske stranke dan pre izbora, govoreći da sam ja razlog zbog čega on izlazi iz Demokratske stranke. Rekao je da je morao da čisti Demokratsku stranku od tajkuna kao što je Mišković. 2004. godine je on postao predsednik. 2009. godine, kad je bio Bajden na večeri svečanoj, nije zvao mene kao bivšeg predsednika vlade, nego je zvao Miškovića da sedi pored Bajdena. Na tome i slao je svoje ministre na otvaranje raznih delta sitija. Dobro, zvao je i Koštunica, i Mišković, i Boris Tadić, i Mirko Cvetković. Ja se slažem s vama da smo previše vremena potrošili na Borisa Tadića, ne samo nas dvojica, nego i Srbija. Hvala. Pred nama rubrika X-Ray. Pitam Zorana Živkovića, predsednika Nove stranke, sledeće. Da li je vlada u senci DS-a partijska vlada? Pa po sastavu jeste. Imaju li manjine u Srbiji sva ustavna prava ili ne? Nemaju. Nemaju i to mora da se promeni. Manjine nisu opasne za većinu i manjine moraju da imaju sva prava jer i to čini Srbiju demokratskom državom. Da li ćemo imati prevremene izbore? Ja se nadam da ćemo imati, a po onome što mogu da procenim po vibracijama iz SNS-a, čini mi se da će biti do kraja godine izbori za ovaj lokal, a moguće da se to spoji sa još nekim izborima. Da li je Siriza krilo u Demokratskoj stranci stvaranje novog JUL-a? Ne verujem da postoji Siriza krilo u Demokratskoj stranci. Ja nemam razumevanje... Kako da ne, neki potpredsednici govore o Sirizi, o novoj politici DS-a. Ja nemam razumevanje za levičarenje i levačenje. Siriza je dovoljna muka za Grke, ne treba da je pominjemo mi. Siriza je u Grčkoj odustala od svog programa, prema tome svako ko iole prati to i mislio je da... Možda je neko hteo da bude simpatičan, pa onda skine kravatu i onda je Siriza. Ne, mislim, svako ko razmisli duže od 15 minuta ima bar primarno poznavanje ekonomije, zna da to što traži Siriza, to je apsolutno nemoguće stvari. Da li Nova stranka planira saradnju sa još nekom strankom opozicije? Nova stranka se ozbiljno sprema za izbore. Mi ćemo imati 4. aprila našu konferenciju. To je jedan hibrid glavnog odbora i skupštine. Dva puta godišnje se dešava. Tu ćemo da proglasimo početak kampanje za lokalne izbore, a paralelno ćemo se spremati i za neke druge. I učinit ćemo sve da izađemo spremni na te izbore. Ako se pojavi neka ozbiljna ponuda, ideja o ukrupnjavanju opozicije, ali ne da je opozicija sve ono što danas nije na vlasti, nego prave opozicije,
gde mislim i na neke partije, ali mislim i na građanske inicijative, i na nevladin sektor, i na kredibilne pojedince koji žele da svoju ličnost daju u toj borbi za ozdravljenje, ne samo političko, nego i medicinsko ozdravljenje Srbije. Ali to ne vidite trenutno? Ne vidite ih trenutno? Koalicije se prave pred izbore. Znači, svuda i uvek. Tako da nema potrebe da danas pričamo o tome, ali mi se spremamo da budemo ozbiljan igrač na tim izborima. Ako se pojavi neka dobra, humana ideja koja nudi bolje rešenje za nastup na tim izborima, mi ćemo ozbiljno da razmislimo o tome. Hvala, vratit ćemo se ovom razgovoru za koji trenutak. Betonu sa dlja prevenciji i lečenija saharnava dijabeta. Televizije u svim sobama, na svim uređajima, za džabe. Jedinstvena prilika da probaš SBB usluge besplatno, bez obaveze, 2 meseca. Pozovi odmah 19900 i oseti razliku. A za one koji se odmah odluče, prva 4 meseca po samo 1 dinar. Zahvaljujući izvanrednom kvalitetu hirurgije oka i najsavremenijim metodama koje primenjuje, Sveti Vid je na Međunarodnoj konvenciji za kvalitet u Londonu u novembru 2014. godine dobio Međunarodnu zlatnu krunu za kvalitet, čime je prvi put neka bolnica iz Srbije zvanično proglašena svetskim liderom u svojoj oblasti. Sveti Vid je postavio našu oftalmologiju u centar sveta. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, očigledno najbolji. Pa probujte tonus buločki s pacolnuham. Zoran Živković, predsjednik Nove stranke, gost Presinga i televizije N1. Gospodine Živkoviću, da se vratimo malo na vaše opozicijno delovanje, vaše stranke i parlament Srbije. Nekako čovjek kad vas sluša stiče utisak da u ovoj zemlji ali apsolutno zaista ništa ne valja i da sve mora da se promeni. Kritike koje u načelu izgovarate u parlamentu nekako deluju kao neke kritike u brišućem letu. I ponekada, ako možda se nećete složiti, ali nekada to izgleda kao jedan populistički stav. Vi ne delite takvo mišljenje ili nemate vremena možda za detaljne kritike? Prvo, nemamo vremena, naravno. 6 sati je rasprava o svakom zakonu, a onda oni većina objedini nekoliko zakona u zajedničku raspravu, pa za nekoliko zakona bude 6 sati. Od tih 6 sati poslanici Nove stranke, gospodin Pavićević i ja, imamo 10 minuta. I u 10 minuta treba da kažemo tu esenciju našeg odnosa prema tim zakonima, što nije samo kritizerstvo. Može dosta toga da se kaže u 10 minuta, znate i sami. Evo što ćete večera sve reći u 55 minuta. Ali reče jedan čovek za govor od 50 minuta treba mi 5 minuta priprave. A za govor od 5 minuta, da imam samo 5 minuta, treba mi 5 dana pripremiti. Vidim da ste se dobro pripremili za večerašnji razgovor. Naravno, pa vi ste inspirativni sagovori, tako da je to. Ali mi u parlamentu uvek ukazujemo na ono što nam se ne dopada, što mislimo da je loše. Naravno, pre svega na ono što je protivustavno, a dokazivali smo to, protivzakonito, loše rešenje. Pre svega ta procedura koju je čak i Evropski parlament sudio da se zakoni guraju preko noći, da se guraju da ih niko nije pročitao, čak ni oni koji ih brane u parlamentu. Imali smo ovaj slučaj sa notarima gdje smo ubeđivali nesretnog Selakovića, ministra, da greši, da je to nesprovodivo, pa je on posle 6 meseci pojao sve ono što je govorio u to vreme. Znači, moramo da budemo brzi u tome. Da li je sve loše u Srbiji? Naravno da ima dobrih stvari, ali nema ni jedna stvar koja je dobra, a da zavisi od vlade Srbije. A ja bih volio da mi neko kaže, ako ja možda nisam prepoznao, koja je to dobra stvar. Mi imamo
onako negativan trend u bilo čemu da gledate, osim po odlasku mladih ljudi u Srbiji, gde je ta brojka sve veća i veća, što je isto negativan trend. Imamo nepoštovanje zakona, nepoštovanje ustava, privatizaciju države. Dobre, na najgori mogući način. Mogu da vam kažem da niste u pravu, smanjen je deficit. Mislim, mogu da vam kažem to. Ko kaže da je smanjen deficit? Pa smanjen, zaustavljeno je povećanje deficita. Ne, zaustavljeno povećanje deficita, znači 7,5 milijardi je veći dug, spoljni dug Srbije, nego što je bio kad je Vučić preuzeo vlast zajedno sa Dačićem, to je pre manje od 3 godine. 7 milijardi. U vreme kad sam ja izlazio iz kabineta predsednika vlade Srbije, javni dug Srbije je bio 9 milijardi. Dobro, ali čekajte. Samo da vam kažem, 9 milijardi. Danas je 24 milijarde. A kad je Vučić ušao u srpsku vladu prvi put pre 3 godine, taj dug je bio negde oko 18 milijardi. Kako smanjenje deficita? To što je u januaru bio veći prihod od poreza, pa to je sezonska stvar, to se uči u obdaništu za ekonomiste. U redu. Ali, znate kako, kad vas čovjek pita šta biste vi uradili, vi kažete, evo, našao sam nekoliko vaših formula. Jedna od tih formula jeste otpustiti partijske vojnike zaposlene od 2004. godine. Sad to zvuči kao da ste David Copperfield. Kao da možete to za jednu noć da uradite. Kako je to moguće, gospodine? Moguće, postoji plan. Nije moguće. Postoji plan za to i to će da uradi i Vučić. Samo što će to da uradi sporo i otpustit će kvalitetne ljude, a ne one koji treba da budu dobri. Ljudi, 70-80 hiljada ljudi u poslednjih 10 godina je zaposleno samo zato što su bili aktivisti neke stranke ili u bliskim odnosima sa nekim aktivistima neke stranke. Oni treba da budu otpušteni. Za razliku od 2005. 6. 7. 8. Govorimo od 2004. do danas. Uključujući 5. 6. 7. 8. Nije ova vlada inventirala, izmislila je li to zapošljavanje partijsko. Mislim da je DS zato i pao sa vlasti. Naravno i trebalo je da padne, ako je to razlog, bilo je još razloga. I trebalo je da padne iz tih razloga. Ali to ne znači da neko uvek može da kaže pa šta, bilo je i pre nas. Pa znači, kad smo mi došli 2000. godine, trebalo je da kažemo, ajde mi da divdamo, pošto je Tito divdao. Ne, ja to ne podržavam. I Karađorđevi su... U redu. Ja, naravno, ne podržavam partijsko zapošljavanje. Niko u normalno ovoj zemlji to ne podržava. Ja samo pitam, koja je to formula? Kako biste vi to rešili? Kako su zaposleni, tako i odlaze uz socijalni program, koji je isti kao za sve druge ljude. Znači, koliko si radio u javnom sektoru, za svaku godinu dobiješ po 200-300 evra. Pitanje, gde će ti ljudi? Pa ja pitam, a gde će onih 700.000 ljudi koji nikako ne mogu da nađu posao, upravo zbog toga što imamo skupu partijsku administraciju koja je ušla u sve pore ove države? Postoje vrlo realni podaci. Kad opet, 2003. ja mislim, nije to veličanje mene, nego to je ono što je vlada Zorana Đinđića za 3 godine uradila. Ja sam bio jedan od učesnika u tome. Naravno, zna se ko je bio šef, ko je to kreirao i ko je izveo najveći deo toga. Mi smo ostavili 503.000 javnih službenika. Danas ih ima 780.000. Otkud znate? To kaže Kori Udovički. Ne zna Kori Udovički. Koja je tad bila ministar... Mislim da gospođa Udovički još ne zna koliko... Ona je to rekla. Koja je tad bila ministar, koja je sad ministar. Tako da... I to možemo da... Do detalja mogu da vam kažem. U vladi Zorana Đinđića, moje vladi, samo je predsednik vlade mogao da ima savjetnike. U sad... Pa sad svaki predsednik mesne zajednice ima savjetnike. Nekim ministrima u toj vladi, gospodine Živkoviću, ni savjetnici ne bi pomogli. Mnogi tako kažu. Možemo da pričamo o tome. Ali ajte da se ne vraćamo u 2003. godinu. Ne, da vam kažem i to. U toj 2003. godine, gde sam ja bio predsednik vlade realno u funkciji nekih 8-9 meseci. To je trebalo godinu dana, ali od raspisivanja izbora već ne može da vidite. Troje ministara sam ja naterao da podnese ostavke. Troje ministara. I bez bilo kakve drame, bez uzdisanja, bez da sam ustao u 5 ujutru i ostao... O tome i govorim, gospodine Živkoviću, da neki ljudi se tu našli sticajem okolnosti. To su normalne stvari. Ali kako je neke konkretne teme? Evo, danas smo imali protest prosvetnih radnika. Ja verujem da je mnogi iznenadio broj prosvetnih radnika danas u Beogradu. Bilo ih je nekoliko hiljada. Naši reporteri imaju utisak da ih je bilo oko 5.000. Na tom protestu je ministar Verbić poliven vodom. Videli smo nešto što treba da nas zabrine, jer je sve to bilo na ivici incidente. Kako gledate na to? Jel vi podržavate protest prosvetnih radnika? Da. Sa jednim vrlo jasnim razlogom vas to pitam. Podržavate? Podržavamo. Juče je bila konferencija za štampu koju je držao zamenik predsednika. Ali u isto vreme podržavate i otpuštanje i smanjivanje plata?
Mislim da je to stav nove stranke. Otpuštanje partijski zaposlenih ljudi u poslednjih 10 godina, da. I samim tim bi se smanjio fond plata za 10%, tako da ne bi trebalo samo da završim ja prvo. Radi se o citatu. Da, stoji smanjivanje plata. Smanjivanje ne plata. Tako što će neki ljudi biti otpušteni, nego smanjivanje plata, to je ono što ste poražili. Dobro, ali možda je neko loše prema. Sada ću vam ovo reći, to je vrlo, vrlo jednostavno. Uh-huh. Oni koji su zaposleni, koji su nepotrebni, out. Kod drugih, smanjiti plate onima koji loše rade. Ne može sekretarica u nekoj agenciji za borove šume ili ne znam zašto, izmišljene agencije, da ima veću platu nego hirurg ili učitelj. To mora se promeni. Povećavanje plata prosvetnim radnicima, povećavanje plata zdravstvenim radnicima, povećavanje budžeta za kulturu, sve to može da se dobije kad se smanji broj zaposlenih u jednom sektoru za 70.000. Oni koštaju otprilike 10.000 evra godišnje svako od njih budžet Srbije, odnosno pare građana Srbije. Pomnožite 10.000 sa 70.000 pa ćete vidjeti koliko je to para. Čudo može da se napravi od toga. Drugo, možemo da malo se obrati pažnja na javnu potrošnju i van plata. Danas je predsjednik vlade Vučić otišao da otvori neko obdanište. Naravno, to je lepa vest, pa se tamo slikao. I onda su rekli, i on je rekao, da je to obdanište ima 1700 kvadrata, i da je njegova izgradnja koštala 300 miliona dinara. Kad to prevedete, podelite iznos od 300 miliona sa 1700 kvadrata, pretvorite u evre, to je 1500 evra po kvadratu. Hyatt, kad pravi hotel, po kvadratu planira da za ukupno opremanje tog hotela zajedno sa jastukom i onom čokoladicom na jastuku košta 1.500 evra. Ja bih volao da mi predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić sutra da mi pokaže kako je mogao da spiska 300 miliona dinara na 1700 metara. Jeste sigurni da su te brojke ispravne? 4 puta gledao. Uh-huh. I agencijske i gledao, neko je govorio to u ovoj programu. Prema tome, sve je to provereno. Takvih primjera ima koliko god hoćete. To, ta igračka sa prodajom automobila, pa dokle više prodajete te automobile? Ko će to da kupi? Pa nije poenta u tome. Poenta je u tome da se novac upotrebljava na zakonit način. Ne može, štednja nije politika ekonomska. Štednja je normalno ponašanje. I ona treba da bude uvek. Dobro. Nego ajde vidimo u šta mi uložimo pare. Kako će, gde će da se skupi 2 milijarde evra, koliko je neophodno za infrastrukturno opremanje onog sna Beograd na vodi, mutne vode beogradske, ide sa tribine. Dobro, gospodine Živkoviću, nemam nameru da vas prečam da govorite o premijeru. Pa ne, ali premijeru, to sve dokazuje stvari. Ali mislim da govorim malo i o vama. Ajde, i vašoj stranci. Izvolite. Pa, znate, teo sam da vas pitam, da vam postavim nekoliko pitanja koje su u vezi sa načinom na koji funkcioniše vaša stranka. Vi, gospodin Pavićević, govorite u parlamentu Srbije na jedan dosta različit način, da to tako naravno kažem. Ne znam koliko kredibilitetu nove stranke doprinose neki vaši nastupi i vaše uvrede koje s vremena na vreme iznesete, nezavisno od toga da li ste za to isprovocirani ili niste. Reci, neka uvreda. Pa dobro, znam da znate na što mislim, ali kad predsedavajućem parlamenta kažete stoko jedna, onda to nije pohvalno ako se možemo složiti oko toga. Nisam ja rekao predsedavajućem parlamenta ništa. Nego kome ste rekli? Tu je bio predsednik vlade prisutan, a to što sam izrekao... A to ste samo za sebe rekli, ja? To što sam izrekao, to je vrednosni sud. To što je, a nije uvreda? To što je to jedna ružna reč. Baš me zanima kako ćete to da nam objasnite. Evo, ako mi date vreme, da mogu da pokušam. Izvolite. To je vrednosni sud. I naravno je to jako ružna reč. I naravno da može da se smatra i uvredljivom. Ali je to jedina reč koja je mogla da opiše situaciju u kojoj je tada bio parlament. Gde vam dođe predsednik vlade, pa počne da vređa opoziciju najgore. Od toga da su kukavice. Da meni lično 3 puta kaže da sam uličar, da sam vezivo ljude za bandere. To nije normalno. Neki, vidim, idu iz tog parlamenta na neku terapiju za lice. Mislim da trebaju na neku drugu terapiju gde se leži na kauču. Pa bi možda pomoglo. Počeo od predsednika vlade, pa još pola vlade i još neki pored. Dobro. Onda on sve to radi. Ja se javim sa mesta i kažem, kad dobijem repliku, reći ću vam šta mislim. On ponovo me uvredi. Ja tražim repliku. Onda taj neki, ne znam se kako se zove,
predstavlja se kao predsedavajući... Gospodin Bečić, da. Recimo, on kaže meni da sam uličar. I, ovo, isto i ja izgovorim jedan vrednostni sud za koji sam od dva akademika i još 20 ljudi koji se bave srpskim jezikom dobio uveravanja da je to dobar izbor. Ja imam dokaze za to. Evo, sad ću vam reći. U rečniku srpskog jezika, Matice srpske, to je ovo izdanje iz 2007. godine, ima pod A je stoka, znači to što znači, što očekujemo da znači, pod B figurativno kaže priprosta, nekulturna, gruba osoba, nedisciplinovana, neuređena, nekulturna masa ljudi. Vi ste na to sigurno mislili. To je, ima, ako neko više voli rečnik srpsko-hrvatskog jezika Matice srpske iz 1973. godine. Da, imaju gledalci iz Hrvatske, iz Bosne. Peta knjiga na 1032. strani kaže, pod B, figurativno, gruba, priprosta, bezdušna osoba. Izvinite, u tom trenutku predsednik vlade Srbije se ponašao kao gruba, priprosta i bezdušna osoba. I moj vrednostni sud, koji je jako ružan, ali je precizan. I meni je žao, mene je sramota što živim u državi gdje je predsjednik vlade i njegovo ponašanje i ponašanje njegove parlamentarne većine najbolje po rečima akademika i jezikoslovaca može da se objasni izrazom koji sam ja tad upotrebio. Žao mi je zbog toga, ali to je najbolja ocena stanja u tom trenutku. Naravno da se to neće ponoviti. Naravno da uvrede. To je samo bajka, priča, ne bajka. To je ružna priča. Koga sam ja još uvredio? Na koji način sam ga uvredio? Kojim postupkom? Ja prvi put sam bio kažnjen jer sam rekao jel. Drugi put sam bio kažnjen, ne sjećam se više, niko ne zna zašto. Četiri puta sam bio kažnjen zato što je nekom u nekom trenutku palo na pamet da me učutka, zato što smo, i gospodin Pavićević koji je isto kažnjen, koji govori u parlamentu birajući najlepše reči, sa najvećim poštovanjem i prema onima koji ne zaslužuju ni mrvicu poštovanja. Pa je on bio kažnjen. Prema tome, to je očigledno o čemu se radi i licemerno bi bilo da ako sam ja najgori u parlamentu, Srbija nema problema. Srbija je najbolja zemlja na svetu i sve ovde su ptičice i leptirići i sve ide dobro i lako ćemo se... Ako sam samo ja problem, nema problema. Tako o sebi mislite? Naravno. Naravno da to nije tako. Još gora stvar, što je nakon tog vrednostnog suda izrečeno i mog, tada bi neko rekao, tamnovanja, odnosno toga što nisam bio dva meseca u parlamentu, rating nove stranke je otišao duplo više. On je mali, naravno. Mi smo stranka u razvoju. Sad bi neko cinično rekao zato što ste bili napolju van parlamenta. Ali... Pa možete slobodno da kažete i tako, ali ja sam bio prisutan u javnosti. Znači nije to... Naravno, mi da se igramo ovaj cinizma i tu nemam nikakve probleme s tim, ali generalno ja nisam srećan zbog toga. Kao što nisam bio srećan i u vreme kad je bilo vanredno stanje, da su ljudi bili srećni što je vanredno stanje. To je, ja razumem te ljude tad. Ali nije dobro da se ljudi osjećaju dobro kad je vanredno stanje. Hvala vam, vratit ćemo se razgovor za koji trenutak. Pred nama je rubrika Twitter Q u kojoj svojim gostima postavljam pitanja sa Twittera i sa našeg web sajta www.n1info.com. Bilo ih je dosta za našeg večerašnjeg sagovornika Zorana Živkovića, ali evo pet za vas. Prvo, zašto niste raspisali izbore nakon akcije Sablje? Zato što je bilo besmisleno raspisivati, to sam već 100 puta govorio, ali ponovit ću još jedan. To je pitanje legitimno sa Twittera, gospodine Živkoviću. Sve se slažem. Ne, samo da ne trošim vreme, ali ću da ponovim. Ljudi čitali su neko istraživanje koje je rađeno u vreme akcije Sablja. Kad se inače ne radi istraživanje u vanrednom stanju, nema veze da preskočimo taj metodološki deo, gde je 70% ljudi bilo za akciju Sablja. Ali za Demokratsku stranku je bilo 30%, a za koaliciju Demokratske stranke 31%. Sa tim procentom, sa najboljom kampanjom, mi bismo imali isti procenat poslanika u parlamentu, ništa se ne bi promenilo. Mangupi iz DOS-a koji su me pre toga mene, a pre mene i Đinđića, ucenjivali sa dva poslanika, sad bi nas ucenjivali sa četiri. Nije bilo razloga da se raspisuju izbori. Moja greška, koju priznajem, je što nisam pozitivno odgovorio na predloge da se zakaže Skupština Demokratske stranke.
nego sam mislio da je potpuno besmisleno da Zoran se nije ohladio da mi delimo carstvo, nego mislio sam da je njegova žrtva i naša svest dovoljno jaka da nastavimo tim putem i bez tih formalnih stvari. Da sam raspisao skupštinu stranke, 100% bi pobedio, to nema nikakve sumnje. Bio bi utemeljen i moj legitimitet i drugih organa i drugih funkcionera i sve bi bilo drugačije, ali prihvatam greške. Ali to su nama samo pretpostavke. Naravno, da, ja mislim da to može se dokaže. Treba li Srbiji zapadni sistem po kom se politikom bave samo bogati ljudi? Pa znate šta implicira ovo pitanje. Ne bave se samo bogati ljudi politikom, ni na zapadu, možda u Sjedinjenim Državama, ali u Evropi mislim da ima dosta ljudi koji su iz prosvete, iz nauke, nisu to bogati ljudi koji ulaze u to. Tako da ne treba se bave ljudi koji politikom i da dobiju odgovorne funkcije ljudi koji kroz to misle da reše svoju egzistenciju. Onda je to opasno. Da li očekujete isključenje SPS-a iz koalicije na vlasti? Od Aleksandra Vučića možete da očekujete sve i svašta. On ponižava SPS sad na najgori mogući način, ali ja teško mogu da žalim nad sudbinom SPS-a. Da li je istina da su Saša Radulović i Dušan Petrović pre osnivanja svog pokreta hteli da se pridruže novoj stranci? Da. A zašto nisu, možemo li to da znamo? Mislim da je to prošlo vreme, to je bilo pre dve godine, zato što je njihovi zahtjevi i predlozi su bili neprihvatljivi. Ideja jednog od njih dvojice je bilo da mi budemo novi G17 plus i da preko njih dvojice nova stranka ima link prema Vučiću. Ja sam rekao hvala, ne treba nikad. Još jedno pitanje. Zašto blokirate svoje neistomišljenike na Twitteru i tako ličite na svoje političke protivnike? Ja imam 55 godina. Imam puno posla ispred sebe. Nemam uopšte vremena za ljude koji nisu normalni. Ljudi koji koriste društvenu mrežu da iznose najgore moguće neistine, da na najgori način vređaju, ne samo mene, vređaju Zorana Đinđića, pokojno, vređaju ljude oko mene, ljude sa kojima sam se zajedno borio, ljude sa kojima se sad spremam da uđem u još jednu odlučnu bitku za ozdravljenje Srbije. Neću da se objašnjam sa ljudima koji su nedostojni. To legitimno je blok, nek blokiraju oni mene ko misli da sam ja loš i bez toga imam dovoljno, kako se kaže, followera ili ljudi s kojima pričam, s kojima mogu da govorim, mogu da pričam i na pijaci, i na ulici, u parlamentu, u pozorištu, tamo nesrećem političare, pričam sa nekim drugim ljudima, na izložbama, na koncertima, gde god hoćete. Hvala vam, vratit ćemo se razgovoru za koji minut. Тонуса, продукт по лицензии Российской академии наук. Лила верует, да свак од нас има своју нежну страну. Чак и Виктор Стена. Некима само треба мало више помоћи, да би је показали. Велика Милка Орео. Откри праву снагу нежности. Zdravlje je jedina dobitna kombinacija. Prizma Kragujevac. 034-330-200. Knjiga koja nastavlja tamo gde je stao kultni roman Nož. Svedočanstvo o smrti Jugoslavije, o starim i novim mržnjama, novim zločinima i zločincima. Isusovi memoari. Vuk Drašković i Vaša laguna. U knjižarama i na kioscima. Svi zajedno udruženi možemo da stvorimo bolje uslove za našu decu kao jedan dobro organizovan tim. Tim koji je posvećen današnjim generacijama mladih, a time i budućnosti našeg društva. Učinite i vi danas nešto važno. Prijavite se u vašoj banci za uslugu Direct Debit i redovnim mesečnim donacijama uložite u bolji život dece. Pridružite se timu koji igra srcem. Тонус Крекери. Здоровие печенья с вами во всех обстоятельствах.
Zoran Živković, predsjednik Nove stranke, bivši premijer Srbije, gost presinga i gledalaca televizije N1. Gospodine Živkoviću, dosta pitanja na Twitteru i na našim, našim web stranama je bilo uvezano sa, za onu čuvenu subvenciju od 41 milion dinara za vaš vinograd. To jeste iz 2007. godine, ali kao što vidite, Twitter, internet ne zaboravljaju, puno pitanja ima. Pa ja prosto moram da vas pitam, gde ste vi danas u toj priči i da možda sa par detalja razjasnimo tih pola miliona evra koje ste dobili kao subvenciju od vlade. Dosta neobično za to da jedan bivši premijer i narodni poslanik i tako dalje danas. Neobično je samo utoliko što se nijedan bivši premijer nije bavio poljoprivredom u Srbiji. Nikada. Ja sam prvi koji ušao u to, a subvencije za poljoprivredu postoje u Srbiji odavno. Bio je neki zeleni plan u Titovo vreme, pa su bile i subvencije posle 5. oktobra i potpuno kao i svi drugi vinari, kao i svi drugi koji se bavili bilo kakvim poljoprivrednom proizvodnjom, ja sam aplicirao, odnosno kompanija čiji sam bio suvlasnik, dobio i to je sve čisto i tu nema nikakve priče. Priča o tome da je to nešto nelegalno je počela kad je nekima zaličilo da ću se vratiti u politiku. Vratio sam se u politiku, van vinarstva sam, zato što je jedna prethodna vlast, demokratska vlast, je radila sve da me istera iz tog posla, iz potpuno besmislenih razloga. To nije posao gde možete da se obogatite, to nije posao gde možete da napravite brzi uspeh. 15 do 17 godina je vraćanje uloženog u vinarstvo. Znači, to druga generacija, to moji naslednici možda imali šanse da se obogate oko toga, ali iz nekog potpunog besmislenog kaprica je to rađeno i to je prošlo vreme. Dobro, ali to je nepovratna investicija praktično. Odnosno, vi ste dobili subvenciju. Subvencije se daju. Obaveza ono koje je subvencionisan je da zasadi nešto. Da, i da nastavi proizvodnju, da potroši pare. Čega u Srbiji nema dovoljno. I daje se za osnovno stado ovaca, koza, svinja, svega. Jel mogu da vas citiram? Znači, ono što je urađeno, to je taj vinograd postoji, on rađa. Tako je, vi ste izašli 2011. Tako je, koga sad, i u vreme dok sam ja bio tamo suvlasnik, i koga sad eksploatiše, plaća porez, ta subvencija se vratila 5 puta već. Ajde da vidimo. Evo ovako, dakle, rekli ste na pitanje da li se to isplati državi, da, evo recimo država je meni dala pola miliona evra subvencije za vinograd i za 2 godine kada ja počnem da proizvodim vino, u ovom slučaju 2010. i 2011. tada ste još bili. Da. U biznisu država će samo na osnovu PDV-a od moje proizvodnje vina da dobije 450.000 evra, možda i 500.000, a gde je još PDV za sledećih 25-30 godina. Je li država te 2010. i 2011. dobila tih 450.000 PDV-a koje ste na neki način obećali 2 godine pre toga? Za 3 godine. Vrlo jednostavno ćemo da uradimo. Znači, 170.000 boca, 1 euro od prilike PDV po boci, za 3 godine je to 450.000. Znači, to je bila, ne za godinu dana. To je bila ideja. Ja vas pitam da li je se to zaista tako u realnom životu desilo. Naravno se. Da li je država dobila posle 3 godine pola miliona, svojih pola miliona evra? Da, da. Sigurno ste da je dobila? Ne, pola miliona, 400.000 sigurno. Sigurno. Pa to svako ko se bavi time može da... Pa niko meni ne zamera ništa na tom, nego je kao zašto se... Kako je premijer dobio subvenciju? Pa uzmite vi motiku pa ćete dobiti. Ili se bavite nečim što liči na... Nemojte, molim, znate dobro da ne dobijaju svi subvencije, ne dobijaju svi novac iz fonda za razvoj, ne dobijaju svi... Čekajte. Svako ko odgovori uslovima koji su vrlo liberalni i otvoreni, dobio subvenciju. Ne postoji vinograd koji je zasađen u Srbiji. Koji nije dobio subvenciju. U zadnjih 15 godina koji nije dobio subvenciju. Govorimo o komercijalnim vinogradima, ne o 15 ari, nego svako ko je hteo komercijalno da uđe u taj posao, dobio je subvenciju za sadnju, za naslone i dobio je subvenciju posle i za opremu. I dobija i pomoć za međunarodne sajmove kad ide preko nekih agencija. Prema tome, to je sve normalno i to se dešava u celom svetu, u najliberalnijem kapitalizmu. Postoje subvencije za poljoprivredu. Zato što samo tako poljoprivreda može da bude interesantna investitorima. Ok, niste se obogatili od tog vinograda? Nisam se obogatio ni na koji način, pa ni od tog
vinograda živim bolje nego najveći broj građana Srbije, ali da pretpostavimo recimo da to možda ima neke veze i sa tim što sam ja u privatnom biznisu od 1986. godine. Znači, sledeće godine je 30 godina od ulaska u privatni biznis. Pretpostavljam, imajući u vidu da ste predsjednik stranke i poslanik, da to sve postoji u imovinskim kartama. Naravno, naravno. Imate na sajtu Agencije za borbu protiv korupcije sve živo. Šta je, gospodine Živkoviću, približavamo se kraju emisije, moram vas pitati, šta je zapravo, šta su ključne ideje vaše politike, politike Nove stranke? S čime ćete izaći na te izbore koje ste pomenuli večeras? Bez bilo kakve namere da se proglašavam bilo kakvim naslednikom, sukcesorom, da se krijem iza lika Zorana Đinđića, a govorim o njegovoj politici. Naravno, nedostojan da ga zamenim na bilo koji način, ali ja sa mnogim drugim ljudima, svi mi zajedno, možemo da nastavimo ono što smo započeli zajedno sa njim po njegovim vodstvom. Ono što je Srbiji neophodno danas, to je novi ustav, mi ćemo izaći do leta sa našim predlogom kako treba da izgleda ustav. Ne šta nam se ne sviđa, nego tekst. Imaćemo zakon o izgradnji... Kako će biti promene u tom ustavu koje ćete vi zagovarati, osim ovog što sam video da Vojvodina ne treba da ima nikakve ograničenja i da je jedino ograničenje granica Srbije, ako sam dobro razumio? To se kaže političko-poetski da je autonomija Vojvodine ograničena samo državnošću Srbije. Ali vi niste poeta, vi ste političar. Ali, ja spitam što to konkretno znači. Ali to imate sad na pričam 10 minuta sve detalje. Znači, to je suštinska autonomija gde ćete kao i svaka zdrava, normalna centralna vlast da prenesete na niže nivoje vlasti sve ono što možete da prenesete na njih, jer je vama lakše. Ne možete vi iz Beograda da upravljate u Preševu i u Subotici tako kao što može neko ko je tamo. Znači, to je jasna stvar. Ima puno priče o Ustavu, bit će tekst uskoro. Zakon o izgradnji do kraja meseca smo obećali građanima Srbije, bit će predlog u parlamentu. Novi, pa tek smo ga doneli. Ne, taj ne valja ništa. Taj ne valja ništa, to je ministarka rekla da ništa ne valja i ona sprema novi zakon, pa mi da joj pomognemo. Zakon o legalizaciji bespravno podignutih objekata. To se mulja, pa je sad produžen neki rok, još 6 meseci, pa i oni isto prave novi. Naš je predlog da sve što je nelegalno izgrađeno kroz intabulaciju postane legalno, a oni koji su legalno gradili da budu oslobođeni plaćanja poreza zato što su poštovali zakon na neki vremenski period. Reforme školstva, zdravstveno osiguranje, prelazak sa sistema koji sad imamo na Beveridge sistem gde su svi građani Srbije osigurani za osnovnu zdravstvenu zaštitu, a paralelno sa tim moraju da imaju i privatno osiguranje. Nezavisno od toga da li rade, ne rade, da li su... Nezavisno od toga, to je sistem, dva sistema su dominantne u Evropi, to je Bismarckov koji mi sada imamo gde imate fond samo za zaposlene i ovaj drugi je Beveridge, on postoji i u Velikoj Britaniji, ali i na Malti, ali i u Grčkoj. Tako da ima i kod država koja liče na nas, odnosno mi na njih, i koji garant skida jedan veliki strah sa ljudi u Srbiji, to je strah od nemogućnosti lečenja zato što se plaše da neće imati pare. Profesionalizacija, racionalizacija, departizacija državne uprave. Bez toga nema investicija. I naravno sve što liči na Beograd na vodi, na mutne vode beogradske, uništiti odmah. Jer to je prevara koju ne može ni neko ko vam priča snove iz 1001 noći da vam objasni, a kamoli neko racionalno. U redu, gospodine Živković, imamo još samo minut i pa je upravo gledam poslednju vest koja nam je u ovom trenutku stigla, koja glasi da je vlada Srbije odlučila da na večerašnjoj sednici da upravljanje i savjetovanje u poslovanju Železare Smederevo, dakle da taj posao poveri holandskoj kompaniji HPK Engineering BV Johna Goodisha i Petra Kamaraša. Dakle, to je gospodin koji je u sporu sa Esmarkom. Imamo aferu. Kako vidite? Imamo odmah novu aferu. Kao što su imali aferu sa Esmarkom, koji je praktično zakucan kao novi vlasnik, kao čudotvorac koji će da pokrene ono što ni US Steel nije mogao da pokrene dovoljno dobro, a oni su jedini uradili nešto na tome. I ovo je sad nova afera. Nije problem u menadžmentu Smedereva. Problem je u tome što je ta fabrika, ta železara, nema ni sirovinu, ni energent, ni tržište u Srbiji. Ona je postovala pozitivno samo u vreme US Steela tih par godina. A što vi niste ugasili? Što nije ugašeno 2002. 3. 5. 7. 8. Polako. Ja sam mogao da je gasim 2003. godine. Mi smo tad našli rešenje. Rešenje je da je uzme jedan od dva velika giganta svetska
ili Mittal indijski ili US Steel. 15 sekundi imamo. Koji mogu da podnesu gubitke u Smederevu. Šta biste uradili danas? Šta biste danas uradili? Danas bi našao bolje rešenje za tih 5000 ljudi koji danas... Kao kako? Kao to da radi neki drugi posao. I to je moglo da se uradi u poslednjih 5 godina. To znači, dali biste im od premnine, zatvorili biste... Da, naravno. Kad je otišao US Steel, tu više nije bilo šanse da se to pokrene. Hvala vam. Ali je bilo vremena da se ti ljudi zbrinu na neki od mogućih tačaka. Hvala vam na vremenu koji ste posvetili gledalcima televizije N1. Moj gost večeras i vaš gost bio je Zoran Živković, bivši predsednik vlade i predsednik Nove stranke. Ostanite uz N1. Prijatno večer.